Dobrodošli u Šahrimanjan podcast. Danas imamo zadovoljstvo da razgovaramo sa brigadnim generalom Jean-Pierre-om Romanom, šefom vojne kancelarije NATO-a za vezu u Beogradu. Hvala vam što ste nam se pridružili, generale Romano. Generale Romano, NATO je nedavno proslavio 75. godišnjicu. To je prava prekretnica. Šta mislite, zašto je NATO ostao tako jak 75 godina, posebno kada su neki sumnjali u njegovu dugovečnost? Pre svega, hvala vam na pozivu Biljana. Dugovečnost NATO-a potvrđuje trajnu vezu između Severne Amerike i Evrope. U današnjem turbulentnom svetu naše jedinstvo je važnije nego ikad, naročito u svetlu ruske invazije na Ukrajinu. NATO opstaje, uprkos prvobitnoj skeptičnosti, vođen našom zajedničkom istorijom, vrednostima i fundamentalnom posvećenošću međusobnoj odbrani i podršci. Ovo jedinstvo čini NATO najjačim savezom u istoriji, koji obezbeđuje mir i bezbednost više od milijardu ljudi u našim zemljama članicama. To je prilično, generalne Romano, neverovatno. Ono što je takođe impresivno je da je NATO počeo sa samo 12 članica 1949. godine i od tada se proširio na čak 32 članice. Šta utiče na zemlje da se pridruže NATO-u, posebno one koje imaju istoriju vojne neutralnosti? Rast NATO-a je potvrda značaja naših zajedničkih vrednosti, kao i bezbednostnih koristi koje članstvo pruža. Zemlje se pridružuju NATO-u iz različitih razloga, između ostalog iz želje za bezbednostnim garancijama, ekonomskim blagostanjem i usklađivanjem sa zapadnim demokratskim vrednostima. U slučaju zemalja sa tradicijom vojne neutralnosti, poput Finske i Švedske, odluka o učlanjenju u NATO predstavlja novi strateški odgovor na promenjene bezbednostne izazove, naročito invaziju Rusije na Ukrajinu. Učlanjenje u NATO povećava njihovu bezbednost i jača njihovu posvećenost kolektivnoj odbrani. Fascinantno je kako je privlačnost NATO-a rasla tokom godina. Možete li nam, molim vas, dati uvid u poreklo NATO-a i ulogu Italije u alijansi? Naravno, Biljana. NATO je iznikao iz razaranja Drugog svetskog rata i potrebe za kolektivnom bezbednošću koja bi sprečila nove sukobe. Italija je iz prve ruke iskusila užase rata i prepoznala značaj pridruživanja NATO kao kamen temeljac njene strategije odbrane. Odluka Italije da se učlani bila je vođena željom za bezbednošću i stabilnošću u posleratnoj eri, kao i njenom posvećenošću demokratiji i slobodi. Kao jedna od osnivača NATO, Italija igra ključnu ulogu u unapređenju ciljeva i vrednosti našeg saveza, čime doprinosi njegovom ekonomskom blagostanju i bezbednosti. Hvala vam što ste podelili tu istorijsku perspektivu, generale Romano. Da nastavimo sada dalje. Postoje neke pogrešne predstave o NATO-u, posebno u pogledu njenog širenja. Kako biste objasnili ova pogrešna shvatanja? Važno je istaći da je NATO odbrambeni savez, fokusiran na očuvanje slobode i bezbednosti svih svojih članica. Ideja o proširenju NATO-a se često pogrešno tumači. Vrata NATO-a su oduvek otvorena evropskim zemljama koje žele da mu se pridruže, na osnovu sopstvenih suverenih odluka i usklađenosti s vrednostima i načelima našeg saveza. Proces uvećanja NATO-a nema za cilj agresivnost ili ekspanzionizam, već podršku stabilnosti, saradnji i kolektivnoj bezbednosti u euroatlantskom području. Odluka bilo koje zemlje da se učlani u NATO je odraz njene posvećenosti zajedničkim vrednostima i zajedničkoj odbrani. NATO ne prisiljava nikoga da se učlani. To je slobodan izbor svake zemlje.
To je ključna razlika koju treba napraviti. Govoreći o proširenju, Finska i Švedska su nedavno ušle u NATO, napustivši svoju istorijsku neutralnost. Možete li da rasvetlite značaj njihovih ovakvih odluka? Odluka Finske i Švedske da se učlane u NATO predstavlja značajnu promjenu njihove spoljne politike kao odgovor na izmenjeno bezbednostno okruženje u Evropi, koje je pre svega uzdrmano agresijom Rusije na Ukrajinu. Uprkos njihovoj dugotrajnoj tradiciji vojne neutralnosti, Finska i Švedska su prepoznale potrebu za kolektivnom odbranom i bezbednostnim garancijama koje pruža NATO. Njihovo pristupanje jača odbrambene sposobnosti NATO-a i potvrđuje posvećenost Saveza čuvanju mira i stabilnosti. Ono takođe šalje glasnu poruku drugim zemljama o važnosti kolektivne bezbednosti i solidarnosti nasuprot novih pretnji. Hvala vam što ste nam dali uvid u odluku Finske i Švedske generale Romano. Često se spekuliše o tome da NATO vrši pritisak na zemlje poput Srbije da se pridruže NATO-u. Kakav je stav NATO o ovome svemu? Želim da budem jasan. NATO potpuno poštuje politiku vojne neutralnosti Srbije i njenu odluku da ne traži članstvo. NATO veruje u načelo donošenja suverenih odluka i poštuje pravo svake zemlje da odabere svoj put, kao što sam već rekao. Naprimjer, odluka Finske i Švedske da se učlane u NATO potvrđuje to načelo i pokazuje da su vrata NATO otvorena zemljama koje žele da doprinose kolektivnoj bezbednosti i zalažu se za zajedničke vrednosti. Na kraju, cilj NATO je da podržava mir, stabilnost i saradnju u euroatlantskom području, bez obzira na status članstva pojedinačnih zemalja. Da li to znači da je NATO u redu sa tim što je Srbija izabrala da bude vojno neutralna? Naravno. NATO u potpunosti poštuje odluku Srbije da vodi politiku vojne neutralnosti. Srbija je naš cenjen partner i NATO prepoznaje i podržava njeno suvereno pravo da određuje svoje bezbednostne aranžmane bez ikakvog spoljnog mešanja. Naše partnerstvo sa Srbijom zasnovano je na obostranom poštovanju i saradnji i NATO prepoznaje značajnu ulogu Srbije u očuvanju stabilnosti na Zapadnom Balkanu i širom evroatlantskog prostora. NATO poštuje odluku Srbije da ne traži članstvo u Savezu i nastavljamo da radimo zajedno na unapređenju bezbednosti i saradnje u oblastima od zajedničkog interesa. Na mesto šefa vojne kancelarije NATO za vezu u Beogradu stupili ste krajem 2022. godine. Možete li nam reći nešto više o ulozi kancelarije koju vodite u kontekstu saradnje Srbije i NATO-a? Svakako. NATO vojna kancelarija za vezu u Beogradu igra važnu ulogu u omogućavanju saradnje i dijaloga između Srbije i NATO-a u okviru programa Partnerstvo za mir. Od svog osnivanja 2006. godine, dakle pre 17 godina, ova kancelarija služi kao značajna spona između NATO-a i državnih organa Srbije kroz pružanje podrške komunikaciji, razumevanju i praktičnoj saradnji. Naša misija doprinosi obostranom poštovanju, poverenju i saradnji uz poštovanje politike vojne neutralnosti Srbije. Kao šef kancelarije, moje odgovornosti uključuju nadgledanje i koordinaciju raznovrsnih aktivnosti sa ciljem jačanja odnosa NATO-a i Srbije, unapređenja interoperabilnosti i pružanja podrške aktivnostima Srbije na modernizaciji odbrane. Naše prisustvo u zgradi Ministarstva odbrane Republike Srbije je još jedna potvrda bliske saradnje NATO-a i Srbije i našeg stremljenja zajedničkim ciljevima regionalne stabilnosti i bezbednosti. Kako NATO vidi svoje partnerstvo sa Srbijom?
NATO partnerstvo sa Srbijom vidi kao dragocen i dugotrajan odnos zasnovan na međusobnom poštovanju, saradnji i zajedničkim interesima. Već 17 godina NATO i Srbija razvijaju raznovrsno partnerstvo koje obuhvata politički dijalog, praktičnu saradnju i zajedničke inicijative. Naše partnerstvo je krojeno prema konkretnim potrebama i prioritetima Srbije uz uvažavanje njene politike vojne neutralnosti. NATO ceni doprinose Srbije regionalnoj stabilnosti i bezbednosti i prepoznaje značaj održavanja jakog partnerstva. Kroz redovan politički dijalog, saradnju na različitim projektima i angažovanje na različitim nivoima, jačanje partnerstva NATO-a i Srbije bilo bi od koristi NATO-u, Srbiji i širem regionu. Kakav je status zajedničkih vojnih vežbi Srbije i NATO-a? Zajedničke vojne vežbe Srbije i NATO-a su privremeno obustavljene usled odluke Srbije da uvede moratorijum na održavanje vojnih vežbi sa svim partnerima, ne samo s NATO-om, kao odgovor na rusku invaziju na Ukrajinu. Međutim, na sastanku između generalnog sekretara NATO-a Stoltenberga i predsjednika Vučića prošlog novembra u Beogradu, između ostalog, bilo je razgovora i o mogućnosti ponovnog pokretanja takvih vežbi u budućnosti. Generalni sekretar Stoltenberg je izjavio sledeće: pozdravljamo mogućnost ponovnog pokretanja ove vrste vežbi u budućnosti i radujem se daljem jačanju naše saradnje. Koje su vaše redovne aktivnosti ovdje u Srbiji i kako sarađujete sa Ministarstvom odbrane Srbije? Kao šef NATO vojne kancelarije za vezu u Beogradu, moje svakodnevne aktivnosti su usmerene na pružanje podrške saradnji i dijalogu NATO-a i Ministarstva odbrane Srbije. Naša kancelarija, koja se nalazi u zgradi ministarstva, omogućava redovnu komunikaciju i saradnju predstavnika NATO-a i srpskih partnera. Blisko sarađujemo sa Ministarstvom odbrane kako bismo utvrdili oblasti od obostranog interesa, koordinisali zajedničke inicijative i podržavali aktivnosti Srbije na modernizaciji odbrane. Ova saradnja se zasniva na obostranom poštovanju, poverenju i zajedničkoj posvećenosti regionalnoj stabilnosti i bezbednosti. Kroz kontinuirano angažovanje i saradnju stremimo tome da jačamo odnose NATO-a i Srbije i doprinosimo miru i stabilnosti u regionu Zapadnog Balkana. Koliko se razvija partnerstvo NATO-a i Srbije i koji su njegovi ključni rezultati? Partnerstvo NATO-a i Srbije se značajno razvilo tokom prethodnih 17 godina i dovelo je do snažnog i razvijenog odnosa koji karakterišu politički dijalog, praktična saradnja i zajedničke inicijative. Kroz razne projekte i aktivnosti, NATO i Srbija postižu značajne rezultate u oblastima poput reforme odbrane, interoperabilnosti i izgradnje kapaciteta. Ključni rezultati partnerstva protežu se od programa obrazovanja i obuke pripadnika Vojske Srbije za učešće u međunarodnim mirovnim misijama do naučne saradnje u okviru programa NATO-a, nauka za mir i bezbednost, što doprinosi interoperabilnosti, bezbednosti i regionalnoj stabilnosti. Pored svog značajnog napretka koji je učinjen, postoji dalji prostor za razvoj i saradnju u oblastima od obostranog interesa i koristi. Generale Romano, kažite nam, molim vas, šta je program Nauka za mir i bezbednost? NATO program Nauka za mir i bezbednost je važna inicijativa sa ciljem podsticanja naučne saradnje u oblasti bezbednosti kroz naučna istraživanja, inovacije i razmenu znanja.
Od 2007. godine Srbija aktivno učestvuje u ovom programu i daje doprinos tehnološkom razvoju i bavi se novim bezbednosnim izazovima. Program Nauka za mir i bezbednost nudi finansiranje, stručne savete i podršku aktivnostima koje odgovaraju na strateške ciljeve i prioritete NATO-a. Ovaj program okuplja naučnike, istraživače i stručnjake iz zemalja članica NATO-a i partnerskih zemalja poput Srbije i podstiče saradnju i dijalog na pitanjima od zajedničkog interesa, čime doprinosi regionalnoj stabilnosti i bezbednosti. Kakvu je ulogu KFOR imao na Kosovu tokom nedavnih bezbednosnih incidenata? NATO KFOR mirovna misija igra ključnu ulogu u održavanju sigurnog i bezbednog okruženja na Kosovu. Tokom skorašnjih bezbednosnih incidenata, KFOR je brzo odgovarao kako bi ponovo uspostavio stabilnost i pružio sigurnost svim zajednicama koje žive na Kosovu. Prisustvo i aktivnosti KFOR-a pomažu u sprečavanju nasilja, zaštiti civila i obezbeđivanju slobode kretanja. U saradnji sa relevantnim akterima, KFOR radi na deeskalaciji tenzija, bavi se bezbednosnim izazovima i podstiče dijalog i pomirenje. Stabilnost na Kosovu je od ključnog značaja za regionalnu stabilnost i bezbednost i KFOR ostaje posvećen svom mandatu što doprinosi mirnom i bezbednom okruženju u regionu. I za kraj, generale Romano, imam jedno pitanje, a to je kako priča o prisustvu NATO-a na Zapadnom Balkanu utiču na odnose Srbije i NATO-a? Zablude i dezinformacije o prisustvu NATO-a na Zapadnom Balkanu nekad mogu imati uticaj na naše odnose. Međutim, NATO ostaje posvećen konstruktivnom i korisnom partnerstvu sa Srbijom, zasnovanom na obostranom poštovanju, poverenju i zajedničkim interesima. Neophodno je suočavati se sa zabludama i isticati koristi saradnje i dijaloga NATO-a i Srbije. Kroz fokus na oblasti od zajedničkog interesa i rad na zajedničkim izazovima, NATO i Srbija mogu nastaviti da jačaju svoje partnerstvo i doprinose regionalnoj stabilnosti i bezbednosti na Zapadnom Balkanu. Generale Romano, hvala vam puno na vašem izdvojenom vremenu i što ste danas bili sa nama u mom podcastu. Hvala.